Dobrodošli ljudi u novi vlog. Danas je nedelja, krenuli smo na jedno veliko igralište sa decom. Nađi kad uva nos. Dali smo da uzmemo nešto da pojedemo, pošto smo već gladni. 15 do 1 je, a još nismo ručali, tako da kad se vratimo, tamo ćemo to obaviti. Ručat ćemo ponovo, Boranu. Juče sam bila jako tuna, zato što dugo sam spavala, ali se skoro zatvorio. Da, evo mama će reći ako oni ne čuju, može. Nađa je juče bila jako tužna jer je se spavala popodne, pa nismo stigli da idemo na igralište jer se već zatvaralo, tako da eto, danas će se ispuniti ta želja, a još bolje, danas je sunce, bit će više dece jer je nedelja, jel tako? Tako. Eto. Idemo sad tamo, snimit ću vam da vidite, ono je ljudi ogromno. Znači, ja i volim i ne volim to igralište jer bukvalno moram da otvorim četvor očiju da bi pazila dete. Evo, našli smo sve što sam poželela. Ju! Dragi ljudi, novi je dan, ne znam koliko je tačno prošlo od posljednji put kad sam vam snimala, ja mislim da je to bilo u parku, pa prošlo je par dana. Između ostalog tu je bio i Nađin peti rođendan, baš mi je bilo lepo. Uglavnom sad sam krenula u grad, malo sa Tarom da prošetamo, napolju je toliko lepo, pravo jedno proleće, takav je nekako i današnji outfit. Moram da obavim par stvari s obzirom da idemo u Srbiju sutra. Da pokupujem šta mi treba i to je to, verovatno ćemo opet sesti negdje na kaficu, jer stvarno greota je provesti ovakav dan unutra. I napolju ću vam snimiti možda malo i detaljnije današnji outfit, ukoliko ne snimim. Majica, odnosno ovaj kao neki top, je iz HM-a, imate ga i sada, čini mi se. Ja ću svakako ukoliko pronađem link ostaviti. Imam isti ovakav u beloj boji, to se vjerojatno sećate i mislim da će lepše ovo mnogo sve biti kad ja budem malo tamnije, naravno. Farke su iz Zare, njih više nemate, one su onako zvonaste, šire, ja jako volim taj fazon i ovo je, mislim da je lan u pitanju, blazer iz Zare prošle godine kupljen, onako malo oversized, jako ga volim, imaću naočare furline, memorija je puna, tako da mi se zato ugasila kamera, tako da eto, to je to, idemo sad napolje pa vam se javljam odande. Tako, a ovo je moja Tarica, danas je jako slatka, jel? Jeste, lepo si se obukla, pa proleće je, zašto da se ne sredimo, jel? Preslatka si. Oh,
Evo ga, Nađa je nacrtala nešto i mi ne možemo da veremo, bukvalno smo pali u nesvijest kad smo vidjeli preciznost ove pice i ova devojčica. Vratite pažnju na štiklice, molim vas. Nađa, ovo je savršeno. Šta sad praviš? X. X, kupila sam joj neke slatke, ove kao male, malo veselo tajpčiće, ove šljokaste neke, ukrasne. Jako su slatki. I tako malo da bude kreativna. Ju, kakav je tu X, za što? Šta, nešto je zabranjeno? Šta je zabranjeno? Neće u sve. Zdravo ljudi, prošlo je baš dosta vremena od kako sam se posljednji put snimala. Mi smo među vremenu išli i u Srbiju, tamo smo proslavili Nađin rođendan, bilo je prelepo. Bilo je mnogo lijepih sunčanih dana, to smo iskoristili da šetamo, kao i vi pretpostavljam. Tako da nisam baš puno snimala, iskreno željela sam malo da budem više prisutna u trenutku i da uživam. Ali evo sad se vraćam. Sada je veče, završila sam svoj trening, jako, jako dobar i težak trening. To sam već ostavljala, ostavit ću svakako još jednom link dole ispod videa. Popila sam svoj smoothie, proteinski, kupala se, oprala kosu, stavila masku, to jest dve. Danas sam koristila onu od gline iz Body Shopa, sivu, kojom posle možete da odradite i peeling. I stavila, sad sam je bacila, It's Skin, onu hijaluronsku kiselinu sheet masku. Pijem čaj i kad završim sa kosom idem u krevet. Prvo ću da pročitam malo knjigu koju obožavam. Ostavit ću vam svakako ovdje i kako izgleda. Malo više ću pričati o njoj u nekom narodnom vlogu, s obzirom da još nisam pročitala, ali već mi je sve jasno, bukvalno oduševila me je. Kamo sreće da je, da se više priča o njoj. Uglavnom, to je to za danas. Gledam da tu masku sa glinom, kojom posle odradim i peeling, koristim jednom nedeljno. To je recimo kod mene u mom slučaju petak. Baš mi prije da uradim, da kažemo, očistim lice, da izvučem svu prljavštinu iz pora i da posle lijepo stavim neku masku za hidrataciju. E da, kupila sam, sad kad sam bila u Srbiji, opet ovaj regenerator Kio Organic u Aleksandru. Znači ovo, bukvalno samo zalihe da imam koliko je dobar. E pa ljudi, sad ću da vam pokažem nešto što sam otkrila kao brzinski ručak. U pitanju su proizvodi iz DM-a. Tačnije, ovaj jedan sam već koristila, to su ove speltine, speltini fusili. A drugi proizvod je ovaj pesto rosso. Sad ću vam ja ovo fokusirati, čisto da vidite kako to izgleda. Probala sam njihov zeleni pesto i uopšte mi se iskreno ne dopada. Šta više, bljutavo mi je malo. Uvijek moram da dodam nešto, da li morsku so, da li malo šarenog bibera, nekog veganskog parmezana itd. A ovdje bukvalno ništa ne moram da dodam, čak mi malo, malo soli. Prelepo je, prelepo. I sad ću vam pokazati kako ja napravim sebi jedan obrok. I šta sve dodam. Dakle, treba će vam ove, opet malo tiše pričam zato što mi tata spava, a i muž. U pitanju su ove, ovi fusili, u pitanju dakle spelta. I to je to. Koristit ću malo izmrvljenih badema, čisto onako da pospem od gore. I malo svežeg bosiljka, jako volim ukus bosiljka, posebno kada je svež. E sad, meni su već skuvane špagete, zato što je ostalo jako puno, muž je kuvao za Nađu i onda je baš, baš puno stavio, tako da je ostalo i za mene. Baš su neka kolega, tako? Jest. Da. Bup. Otprilike uzmem, uzet ću malo više od pola kašike na ovu količinu. To ćete vi već sve, to sve zavisi od vašeg ukusa, koliko volite da bude intenzivan ukus. Definitivno ide više od pola kašike, jer ja imam, nemam malu količinu baš fusila.
Ja volim kad se više osjeti ovo. Kažem, bukvalno ne morate uopšte soda dodate. Inače, samo da vam pokažem, imam ove prelepe minđošice, u pitanju je, ja ne znam tačno kako se izgovara ta Instagram stranica, pa ću samo ostaviti ovdje naziv i svakako ću vam ostaviti i link na, ispod videa, uglavnom savršene su, savršene. I imam također i njihov prsten, to ću vam kasnije pokazati. Prekid programa jer se Tara probudila, uglavnom idem po tanjir. Opa, za pastu, evo ga. Nađa, lijepo, dobro. Nemoj da je sekiraš, ona je tek ustala. Eto, nemoj mučiti. Paže, sad ćemo... Evo, ta, neko je glada. Stavim od gore mrvljene bademe. Evo ga. I malo svežeg bosiljka. On vam je odličan, baš jak antioksidans, štiti srce i krvne sudove i ponaša se kao prirodan antibiotik, tako da vam savjetujem da ga dodate gdje god možete, posebno kada je ovako u svežem stanju. Tako da ću ja sada i po ovo da pojedem. Znači, jako se brzo sprema, to je baš kada ste onako u žurbi ili kad nemate baš puno vremena u toku dana za neke... duže ručkove, odnosno dužu pripremu i stvarno jako ukusno. Savršeno. I ono što je dobro, što je sastav ovog pesta odličan. Nema bukvalno ni jednog štetnog proizvoda. E sad, imam za vas par preporuka. Kameru. Može. Par preporuka i par noviteta koje hoću da vam pokažem. Prva stvar, što noviteta tiče, jeste ova krema. Ovo je neka obojena krema. U pitanju je Bourjois Healthy Mix, sadrži C i E vitamin, tako da je to nešto što mi je odlično. S obzirom da znate da ja ne volim baš nešto pudere, a koristila sam ih sad kako je bio ovaj zimski period i kako je došlo ovo toplije vrijeme, gotovo ja već prelazim na nešto laganije, tako da sam jučer slučajno našla ovo, zapazila onako u drogeriji, u DM-u tačnije, i odmah sam uzela. Moje u nijansi, ili moja krema je u nijansi 2, vrlo svjetla nijansa, postoji još svjetlija, ali nisam baš za toliko svjetlu nijansu. E sad, favorit koji vrlo često koristim, tačnije skoro svaki put kada se šminkam, se odlučim za ovo rumenilo. U pitanju je NARS, tečno rumenilo, jako, jako lijepa nijansa, neka roze je, a opet nije onako, nije roze za plavuše, može dakle da ide iza nas tamnije. Jako lijepo ide uz moj ten, jako se lijepo razmazuje, uklapa uz bronzer i tako dalje. Tekstura mu je fenomenalna. I ono što je jako dobro je što jako, jako, jako malo proizvoda vam treba da istisnete na ovdje obraz i to je to. Razmažete i odlično. Tarice! E sad, u posljednjem vlogu sam vam se malo žalila na usne kako su mi suve zbog vremena, međutim one su sad mnogo bolje, nisam ništa posebno koristila, jednostavno eto tako bolje su. Sad kad sam bila u Srbiji sam kupila ovaj Aurin novi proizvod Butter Lips. Ovo je kao labelo u boji i moj u nijansi 22. Bože što sam bela. Morat ćemo malo da se namažemo. On je onako, da kažemo, neki negujući proizvod za usne. Jako mi se sviđa što da tu neku crvenkastu, a nije baš crvenkasta, rozikastu, nešto između boju usnama, a u isto vrijeme ih neguje. Tako da sam danas koristila, i to mi je u posljednje vrijeme omiljena kombinacija, ovaj Aurin Butter Lips labelo u nijansi 22 i naravno NYX-ovu Natural olovku koju obožavam. Džemper koji ste već vidjeli na mom profilu jeste ovaj mango koji obožavam i ja stalno ponavljam koliko mi je žao što ga nema u Srbiji više, nije mi uopšte jasno što su to izbacili, kad je to najkvalitetnija garderoba kada je poredimo, kada gledamo Zaru recimo i H&M, nekako mi je mango najbolji.
skoro pa se ni ne ofucaju džemperi, majci i tako dalje, što baš nije slučaj sa ovim drugim brendovima. Uglavnom, ovaj džemper je toliko sladak. Moj je u veličini XS. Ja sam naravno prvo odmah potrčala da kupim S i onda sam probala i vidjela sam da to nije to. Nekako sam, čini mi se, u posljednje vrijeme preterala malo sa tim, izgubila sam kompas kada je u pitanju ti oversized modeli. I onda sam i tako te neke džempere koje sam ranije nosila XS počela da kupujem S, koje mi uopšte lijepo ne stoje. Tačnije, kad sam probala S, nije lijepo padao kao ovaj. Definitivno XS za mene, ja sam niska, sitna, tako da nećemo izmišljati stvari, praviti gluposti. I još jedna stvar, skinuću da bi se bolje vidjelo, jeste mantil za proleće. Molim, piše da je wax kao voskira, molim, evo vidi ovo, vidi, molim se, to je to. Vidjeli ste i ovo na mom Instagram profilu, Reelsu, opominje me za bateriju. Ostavit ću svakako video, bolje će se vidjeti, međutim, on je recimo oversize, ali mi se sviđa kako mi stoji i ovo je najmanja veličina. Vraćaju su modu ovi stari modeli, dakle samo sebe podsjećam na Poparu i Srećnih ljudi ili sad sam zaboravila kako se zove muž. Odnosno glavni glumac iz te porodice, sjetit ću se. Ne znam, presmešno mi je to sve, ali mi se sviđa kako mi stoji. I to je to što se tiče preporuka. E da, još jedna stvar. Za rođendan sam dobila još jedan mantil, ali bade mantil, koji sam od uvek želela. U pitanju je Zara Home, ali jako kvalitetan materijal, u pitanju je lan, u ovo je toliko sad svjetlo. Ali još se ne vidi da ima ovako zlatan štep po... na kragni, ovdje kod rukava, uglavnom, uvek sam žela da imam ovu debelu kragnu, sad ću vam pokazati samo moment da bolje vidite. Mislim da se sada bolje vidi, malo svetlo se pomera. Uglavnom, toliko je lep, toliko je mekan, kvalitetan, debeo je, neće baš biti dobar za leto, ali nema veze, sad čekat će on opet proleće, neku jesen i zimu. Evo kako izgleda, obožavam ga stvarno, da čekam svako večer da uđem u njega, da se istuširam, namažem i sad tako nekako miriše na sveže. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Nadam se da ste uživali, da vam je služio onaj recept koji sam vam malo pre pokazala. Jako je dobro to što je taj proizvod organski, to sam zaboravila da napomenem. Tako da mi baš pišite utiske ukoliko ga probate. Hvala vam još jednom na pažnji, na gledanju, lajkujte video ukoliko vam se dopao, pišite slobodno neke predloge za naredna i vidimo se ubrzo. Ćao! Oh,